Sadrži donut. Dođi, co? Dođi. A gdje se bacamo, bebe? Dođi. Kola ćemo da dođi. Ajde. Dođi. Dora! Jebaćete nos! Kako me rišu, majmu! A, još jednom! Prekini! Prekini! Znači, puno je svesne! Obustav, ja li svesne pa... Znači, prdice su pune. Pune. Što me gurnu u smadinu? Što te? Rukavica. Ma nek se prisloni. Ene. Kaže, sako je meko.